Vidim da imaš prvoklasne čizme. Ne pamtim kad sam video takve čizme. To su čizme od najboljeg boksa. Ne samo iz neke jesenje susnežice, u tako dobro građenim čizmama čovek bi se i iz potopa vratio suv. To su zaista prave državne čizme. Pogledaj samo kako su potkovane. Na svakoj ima bar pola kila gvožđa. To nije samo obuća, to je oružje. Kad si obuven, ti si naoružan. Nema toga pred čim će ustuknuti čovek obuven u tako moćne čizme. Ti na tim debelim đonovima stojiš kao kula na temeljima. Ne samo blato, makadam i sneg. Te velelepne čizme gaze sve. Gaze vino, gaze zube, gaze usta. Na đonovima kroz prazne sobe raznose ukosnice, pepeo, brašno, krv. Ko ti je obuo tako moćne čizme? Bolje da pitam, zašto ti ih je obuo? Zar zato da štiteći nečije šešire, šutiraš i razbijaš nečije glave? Glave. Kao lubenice i tikve. Dokle misliš da stigneš u tim čizmama? Zar se nisi nikad zapitao da te čizme možda nisu od kamena, a gazde su te poslale preko vode? Da li si se ikad zapitao da li ćeš uspeti da izuješ te čizme pre nego što ti se krv, na čije te dno te kamene čizme vuku, zatvori i sklopi iznad glave? Zar ih se nećeš nikad osloboditi? Osloboditi i odahnuti i prema reci poći u letnji dan, bos, kroz cveće prepuno skakavaca. Zar ćeš obuvenu krvave čizme leći u zemlju, kraj bosih otaca?